S druge strane samo da... To te ja pitam. Da znači šta? To te ja pitam. Gledaj sad Dana kako pliva. Dan, znaš plivati? Dobro plivaš, jel? Dobro. Ti među jaja stavio. Daj ti čvor, ja sam Bungari su nešto radi. Ali dajmo vode. Ha? Gordijski čvor. Da, sorry. Ide. Kako? Ovo drugo. Ale kaj pali frižider jeba? Koga, frižida? Pa da. Ali za nije niš naše. Samo, ja vidim da uopće ja sam stavio. Smo dobiti notku i naš. Zakaj mi idemo tamo? Pa mi uopće ne idemo. Nema veze s ti idemo jeba. Sad uopće nije bitno ti idemo. Kaj ne? Napetost raste, ali nema nikakvih sesnih situacija, žare. Zvenije. Ništa, a? Ima, osjetim život. Sam točno izvorimo ribu i onda... Nemojte snimatelja u more baciti. Samo šakama u glavu. Mislim, ljepše stati, da imaš bolje svjetlo, a ne ovako. Pa gdje da stanem za tamo? Ne, Alek, mi treba drugčije. Eto, i dana nam je put. Ja ne bi... Vidiš ju? Da već 10 put iza Počka jedna, konverzacija. da vidimo. Pa kaže, vidi je. Da mi vidiš. Nije to? Vidi. Da ne bi bilo grit po prstićima. Aha. Malo vam tak ne skreće sam od sebe. Aha, ajmo. Daj ščupaj to dok ne izgubim inspiraciju za puhanje. Ma imaju već 5 u glavi jebeš, kad samo Ovo je to kviz, kuj. Znaš šta vam ne izgleda? Recepta, kad ribu izvadimo, kažeš i napraviš to i to. A ima već 5 u glavi jebote. Da je napito je. Struna je napita. To? U žutu. U žutu, jesno. A? Čim je bila jako odmorna jeba, gdje je spavala do sad. Ili je gablala neke. Prčec rekao da piletu, pile proba. Kaže, jel osjećaš šta? Kaže, pile nita. Dobro, smota u duplu, damu, zažiže jel sada šta osjećaš? Nita. Pička u materina složi najveći joint kaj je mogao. Da piletu, popuši. Sad šta osjećaš? Nita. Kako nita? Kaže, nita, ni kilta, ni noge, nita. Ni kjun! Ni kjun! Velika? Ja vidim odbljesak bijeli, ali... A uzmi masku i za njom. Više neću vidjeti. Masku je ću. Pukla je, pička mu materina! Shit happens. Presite, Emilio. Oslobodila se ga dobro. Se je puklo? Ja što sam forsirao, pičku.